Naš prvi kandidat za večeras nam dolazi iz Gacka. Miloš Milošević. Izvoli. Ma to je tako. Čuveni Gacko, Gacko poljubac, čuveni u ruku. Da, da. Bravo, tako. Dobar dan. Džentlmen, džentlmen. Raštan. Molim? Raštke. Kakve raštke? Macanović, molim te. Ha, nema ti fazona, hoću me vidjeti. Šta je bilo? Miloš, koliko imaš godina? Zar je bitno ljubavi? Pa nije bitno, ali kaži kad sam te već pitala. 19, 2 mjeseca do 20. Ma šta studiraš ti? Spravni fakultet. Spravni? Ne, ćemo lijepe, ne. Pravni. Pravni. Izvoli, tvojih 30 sekundi kreće sad. Hvala. Fašista, molim te. Ne gledaj me blago telećim pogledom. Zašto mi radiš to, jeli? Zašto? Zašto? Fašista! Fašista! Prvi kandidat Miloš Milošević dolazi iz Gacka, izvoli. To reče. Ovako, u najavi sam bio Dragan Ninković Mace, naravno, javit ću se ja kao duh Maca kasnije. Evo, za početak mogao bih imitaciju Dana Lazovića ili... Danila Lazović. Danila Lazovića ili Šćepana Šćekića. Može. Uđi, Natalija. Slobodno bači pogled ka mojoj nozi. Šta je dobro? Ma nije dobro. Mene mogli nogu osjeći, mogao sam sepsu dobit. A tebe dobro. Meni život visi o koncu dušo. Dakle, Šćepan je bio na WC šolju. Pute daska! Kada se sliva, sliva, jadan! Teg! I plovak! Tres u glavu, logično! Ajde, Mac! Mac, ja! Ajde, nemo, pusti Mac! Ma ne, očima je lijepo, stavis! Poslijes, mini! Okej. Okay. Panika se vini malo, eh. Odličan! Što se tiče ovog drugog finije kandidata, šalio se, nije finije, imitacija Dragana Ninkovića Mace. Može. Je li neko čuo za njega možda? Stani u sredinu, idi malo ka sredini. Sredini živić, šta je bilo? Šta je ba, recimo, recimo. Šta je ba, mislo, iz jedne zemlje, je li ja? Stani u sredinu, brate. Šta su te problemi? Ne znam šta je, pa nema problema. Slušaj. Nemo. A te sad ispucam u glavu, izaš ti si pela. Je li? Dobro, dobro. Kalniću, dušo moja. Zašto si mi takav? Kakav? Nikakav bolan. Kakav bolan? Propao sam, naći što ljubav. Nisam bolan. Uredio, hajde najavi, molim te. Anju! Najavla. Najavla, evo ga, otiš moj lijep. Marijana Mišić, najavla. Nema Marijane, ali tu je. Šta sam ja? Fašista. Fašista! Džukelo fašistička! Ja! Ti, ljubav, ti! Oči moje lijep, ljubav. Sreće moja malina. Dobro, imaš još nešto. Imam Katarinu da pozovem, da me žiri i žirira. Ajde, dođo koje. A zašto? Trči, mačkice. Poljubac za mačstvo, ajde. Bravo. Izvolite, žiri. Ovo je bio poljubac za Gacko. Samo ćeš ti odneti taj poljubac u Gacko. Misliš? Pa ja bih volio. Jel imaš nekog dečka, Ljuboj, a? Ja nemam u Gacko, ali pozdravljam Gacko i volim Gacko. Možda ćeš večeras imat upravo iz Gacka. Ja, hvala na ponudi, ali ajde da... Imat ćeš, Ljuboj. Ajmo. Može. Da! Pet, da! Gacko pobeđuje sa peticom. Hvala te. Čekaj, nešto da te pitam. Kača, kača. Vidi, bio si dobar, dve imitacije su bile dobre, ali je bilo malo. Prošao si, bio si duhovit, energičan, brz. Spremi se bolje za sljedeću emisiju. Očekujem, zaslužio si drugu emisiju. Očekujemo tebe mnogo. I mi, i publika. Mnogo više za drugu, mnogo više za drugu. Tako, momci, se slažemo? Kvalitativno, kvalitativno sam bio. Super, ali više likova, menjaj i ne objašnjavaj koji su. Samo uleći jedan drugi. Odličan Dano Lazović Kolutka. Tako, Maca, dobar, dobar si, spajaj sam. Imaš vremena da se spremiš i stvarno. Hvala li. Osvetljaj obrži. Čao, Gacko! Čao, Gacko! Čao, Gacko! Čao, Gacko!